Kako je bilo, Mihajlo? Ti si, verujem, prezadovoljan. Presrećan sam, srećan sam što sam bio u Somboru. Jedan veliki grad, prijatni ljudi, bili smo u njihovom domu, tako da sam video kako je i u ostalim domovima. Dobio sam priliku da pokažem, da iskažem nešto što možda ja osjećam i da to prenesem na druge ljude. A vidim da su i oni to osjetili, da su i oni to prepoznali i da su eto to, da kažemo, nagradili. Da budemo precizni, ovde se ne radi samo o recitovanju, govorenju stihova, ti si imao autorsku pesmu i ona je nagrađena drugim mestom. Da. Za tebe to, verujem, da je zaista ovako poseban podstrek da i dalje nastaviš da se baviš pisanjem poezije. Da, ali ovo mi je prvi put da sam nagrađen za tako nešto. Bio sam stvarno iznenađen kad sam čuo, kad su prozvali da drugo mesto svojio je, jer je tu puno, da kažem, mojih kolega i ljudi koji su stvarno talentovani i mislim da je zaista teško da odaberete neku pravu pesmu, jer ih je mnogo, ali eto, valjda, ne znam, možda nekoga to pogodilo, možda je osetio to nešto i možda to bilo presudno. Kako je počelo sa pisanjem poezije? Naravno, zanimanje, profesija, to uopšte svakako da nije važno. Kad se u čoveku javi da je poriv da nešto kaže na takav način i piše ljubavnu poeziju? Ne postoji neko određeno vreme. Jednostavno to dan, noć, kada gledate neki film, kada u gradu doživite neku situaciju, kada čujete nešto, kada slušam neku pesmu, neku melodiju, pred spavanje, nekako najčešće. Tako da, jednostavno to se samo desi, ono, hop, i brzo, brzo pišite da ne zaboravite. Obično pitamo uzori koji su, imaš svoje uzore, verujem? Moja omiljena glumica je Sonja Savić. Slušao sam je puno puta i dok slušam nju, osetim nešto. Dok recituje, da. Jednostavno kao da mi stvarno da inspiraciju. To nešto mi dođe i posle, na primer, njene emisije, njenog intervjua mogu da pišem i razmišljam na neki kao način. Ne znam šta se tu desi, jednostavno ne mogu to prostim rečima da objasnim. I verujem da si posebno presrećan i zbog toga što si na pravi način svoju školu predstavljao. Da, mlekarska škola, nažalost nije puno ljudi u Srbiji čulo za nju, ali su, mogu reći, bili oduševljeni kad su čuli mlekarska škola, smer prehrambeni tehničar i neko piše sad tu poeziju, kao malo ono ne ide, ali su svi zadovoljni.